događaji iz prošlosti, neki od tih događaja bili su i rezultat mog nesnalaženja, loših procena, grešaka koje sam napravio. Ja ne bežem od svoje odgovornosti, kao što sam govorio u prošlosti, kao što sam rekao i predsedniku Vučiću. Ne mogu da vratim vreme koliko god bih to želeo i da ispravim te greške, ali mogu da kažem tu stvar koja je meni veoma važna, a to je da nikada nijednu stvar nisam učinio, nikada nisam preduzimao, nikada nisam uradio ništa sa ciljem da nanesem štetu ni predsedniku Vučiću ni njegove porodici. Naprotiv, pokušavao sam da uradim nešto što će mu pomoći skinuti deo tereta s leđa. Kada sam u tome nisam uspevao i kada sam pravio greške, verovatno sam mu naneo štetu i verovatno sam naneo i bol i tugu i sve ono o čemu je on često govori u javnosti. Dakle, meni je važno da on zna i da građani znaju da to nije bilo sa namerom da mu se napravi šteta. Naravno, to ne pomaže ni njemu, ni članovima njegove porodice kad se stvar već dogodila, ali mi je važno da građani Srbije znaju da imam veoma veliko poštovanje prema tom čoveku, da nikad neću iznoveriti poverenje koje mi je dao i da sam zahvalan, za razliku od mnogih čija zahvalnost traje samo do poslednjeg dana funkcije. Ja sam čoveku koji je za mene i moju porodicu učinio mnogo, iskreno, kao prijatelj, istinski zahvalan.